Drugi dan manifestacije, Dani opštine Stara Pazova, oduševio je brojne posetioce koji su se okupili na trgu doktora Zorana Đinđića da uživaju u koncertima. Nastupi popularnih izvođača Ivane Selakovi i Dejana Matića obeležili su veče, donoseći pregršt emocija i dobre muzike. Dolazimo iz Stari Banovac i Batajnic. Jeste li bili sinoć? Jesmo. Kako je bilo? Bilo je super. A šta očekujete večeras? Večeras se očekuje mnogo više. Na žurku i na Ringešpilu. Zato si došli? Da. A koncerti? Pa ne, ne zanima me to baš. Nažalost, sinoć nisam bio, a večeras sam došao malo da pogledam. Pa, tu sam, gdje je narod, tu i ja. Mislim da vole i odrasli i deca i da je to prosto neki dan tako neformalno, a opet formalno, da se malo opustimo i izađemo i prošetamo, da pobegnemo od obaveza. Sasvim slučajno smo ovdje došli, iz Nove Pazove smo. Sineš, niste bili? Ne. A čuli ste ko peva večeras? Da, znam ko peva, ali nećemo biti dugo zbog dece, moraju na spavanje, tako da smo samo ovdje kratko. Veče je otvorila Ivana Selakov, koja je svojim glasom i energijom odmah osvojila srca publike. Ujedno, ovo je bio i njen prvi nastup u Staroj Pazovi, što je dodatno pojačalo uzbuđenje među prisutnima. Izvela je svoje najveće hitove, a publika je zdušno pevala zajedno sa njom, stvarajući nezaboravnu atmosferu. Ovo leto stvarno je bilo puno nastupa i bit će još na oko raznoraznim nekim manifestacijama. Bilo je tu i velikih gradova, bilo je tu i manjih opština, ali ja to stvarno nikad ne pravim razliku. Na kraju krajeva ja sam iz Sombora, to je ajde kažemo, varošica, jel? Tako da znam šta je to i nekako mislim da se ljudi i više obraduju, jer kod njih se možda ne dešava tako često neki događaj i koncert kao u nekim velikim gradovima. Tako da mislim da možda baš i zato bude bolja atmosfera i više ljudi pevaju i raduju se takvim nekim dešavanjima nego ljudi koji su navikli, tako da im se stalno neki koncerti dešavaju. Nakon nje pozornicu je preuzeo Dejan Matić, poznati pevač koji je dodatno podigao atmosferu svojim energičnim nastupom. Njegove pesme, koje su prepoznatljive po emotivnim tekstovima i vrhunskoj interpretaciji, još jednom su dokazale zašto je jedan od najomiljenijih izvođača u regionu. Bilo je nekih početaka amaterskih ovako, pre albuma i tako dalje. Bilo je više puta i uvek je bilo odlično, perfektno. Znači li to da ste onda sa dobrom energijom došli u Pazovu na dane opštine večeras? Kako ne, sa zadovoljstvom i odličnom energijom. Spremni, mnogo pesama, mnogo numera. Ima li nešto što posebno izdvajate? Pa nema, ja se uvek trudim da se prilagodim publici. Uzavrela atmosfera i euforična publika pokazali su koliko su ovakvi događaji važni za lokalnu zajednicu. Manifestacija Dani opštine Stara Pazova pokazala je svoju moć da okupi ljude različitih generacija i pruži im nezaboravne trenutke zabave i zajedništva.